Ja, da vidimo kako je uređena ova opera, ovo je stvarno full. No da, ovde svaki sat po 500.000. Patek Filip, pa da. Klasično iživljavanje. Stvarno ga ovi Arapi žive malo jače, što bi se rekla. To je meni normalni butik. Znači ovde u restoranu, na primjer supica, 25 dolara. Znači ovo nema nigde, ovde je toliko skupo. Ne, to je strašno, ovo je stepenice za gore.